Poštovani gosti, dragi domaćini, čast mi je zadovoljstvo da i ove godine budem prisutna na sajmu grčarstva i likovne kolonije u selu Poljskržana. Uz veliko zalaganje i inicijativu predsednika mesne zajednice Poljskržana gospodina Saše Ćirića i njegovog zamenika gospodina Ivana Cvetkovića, imamo danas ovo događanje i dešavanje. Iluzorno je pričati o tome kakav je značaj grčarstva bio u našem kraju kada je skoro svaka porodica imala po jednog domaćina koji je hranio ovim zanatom svoje ukućane. Nažalost, to se danas svelo na cifru, možda da se prebroje na prste jedne ruke domaćinstva koja se bave ovim starim zanatom. O ukusu spremljene hrane u grnčariji takođe svi oni koji su gastronomi i dobri gurmani znaju. Imamo tu spremljen svadbarski kupus koji se nadam se kasnije ćemo probati s obzirom da se krčka već drugi dan. Drago mi je što je da u sali mesne zajednice oslikan ovaj divan mural. Zahvaljujem se likovnoj koloniji i nadam se da će ovaj sajam dugo godina živeti u vašem selu.